Evo ti konačno da si na kaseti. Da, pa da ja krajnje vreme. Do izražaja, Bog ti, nema se. Celo gleta te Juri. Nema me nigde. Ćao. Ne da imam. Evo, porodi se brzajac. Ne bi slobodan mi kaj bi. Evo ženskog gleda da voje se s njima. Ne vredi. Sto samo... E, da čini ono... Ovo ko igra? Oh my god, no. Idemo da posetimo njih. Evo teću. Teću se ništa nije promenio uopšte. Ne, ništa. Kako se ja sećam? Kako se ja sećam teću? Da će oni da vide. Pa da. Evo koliko vam po Ivane, to mi je porekao. Pravimo veš. Ja sam veko većim bebu s dana gašu. Gašu sve. Da dođu, evo sad idem da kuvam kafu. A ti beba dođi na kafu. Dođe kafu malo. Dođe na kafu. Da malo govarate i malo da ih... Evo tu nam prijatelji. Sad Ivan. Sad Ivan malo. Porodica brdaraca. O, pa evo tamo. Dižem ruku, dižem ruku. 5, 6, 6, za bebu 7. 7 kart. Nas to ne pija, za bebu 7 kart. Dobro, tako će da smo... Koje godine ti moraš da se prijaviš? To je novi deset. To je novi deset. Može. Da se prijaviš para, da mi se polažiš u sebi. Evo, snimi meni ima komšu. Ale, ajte, u kameru svoju... Šaljite pozdrave, dečko. Koji si razlog? Mi smo se ovdje što malo uvaljkali. A u gimnaziju? Znači imamo... Uvaljkali smo se svi. Odavde i Nena, i Ljuba, i ja. Evo i Teča. I Teča i Teča. Ja sam ja što uvaljkali. Nisi još u kadru, nemoj da znači se. Nećemo se s ovim našim socijalizmom. Da. Izumirajući. Pa. Odgojeni, šta? O, pa je... A ne, ne znaš šta je uvajkani. Nisam... Odgojeni, pogojeni, da vole. Evo, ja sam popunjen, kaže, glasno popunjen, nego je kaže uvajkani. Učio, uvajkana, sam i prva. Sećiš se. Evo, sentiš. Evo nije. Sentiš je stara stvar. Da, sentiš. Da, on je bio detek. Jako je to čak. Možda je zaljubio. Da, da. Teča, znaš. Sentiš muziku i zaljubio. Teča. Kad je muzika dodali, dodati im za to. Da. Se zaljubio. Zaljubiška. Zaljubiška. Ima jedna nova emisija, ovo vodi je Mazda. Mamanda, vrlo popularna po deci. I ona kaže za izvijek preko telefona, da je tako malo telefonu, se javlja i pita malu deku. Da se pita da možete za ljubišu. I onda one većinom kažu, kaže, daš, opoka, opoka. Da, da. E tako i Iva sad. Deluje malo kao da mi se za ljubišu. Za ljubiška malo. Sad ste. Sad te hoće. Sad ste hoće. Da, da. Kaži ponovo, kaži ponovo. Pozdravi ponovo koga. Pozdravljamo bebu Slobodana Gašu sve. Evo tako, mi ovdje sedimo, očekujemo rat. Svaki dan. Spravamo se svaki dan kad će nas pozovu. Jer možda ovo neće da bude za 2-3 mjeseca, onda daj da iskoristimo. Ma nadamo se da neće da bude ništa. Nadamo se da neće nešto. Imam pšenicu za 3 godine i nema problema. Bilo. Tako, i se sećaš beba, naravno, kad smo se smrzli. Andi, izjavi ti nešto. Ja izjavim. Vidimo se čas. Vidimo se, to je dobro. Ona je tad bila nosečica. Pričamo tad. Jeste. Beba, imaš kafu, poslala sam ti 200 grama. Sve to miriše. Nije ono. Odmah skuvaj čim bude Andi. Ali tursko da skuvaj. Andi, ujutru po vas. E, stvarno se ne da. U jedan klasik ovdje je moderan klasik. Ja sam pozadio za Ljub Niš. Klasik Op Niš. To su sad najovako... Gold Op Niš. A kako? Gold, zlato Op Niša. A, Gold Op Niš. Ja sam stalo od sebe da uhvatim. Ja nisam oprijan, nisam doteran i ovako. U prirodnoj dimenziji.